Video Games. No, opet do jaj mapi. Jo, ajte mi. Jo, ne, uzet će ih pre mene. Mek. Možda ima dole nešto, nema ništa. Možda ima tamo nešto. Mi se čini. Nemam pojma. Hoću tamo da idem. Hoću tamo. Hoću budem najbrži na sve. Pa ne, stari su. Shit. Tako sanje. A tako sam ih želao. Ovdje nema ništa, to mi se pričinilo. Kakav shit. Baš sam očekivao. Ću uzeti jajte. Ili neko uzeo pa mi zabavio ako ne sviđa. To. Znači. Super. Idemo. Idemo kam. Kako će biti možda ima nešto hrane. A uplašio se, a? Pa dobro. I tebe ću poštediti. Dobro. Kako sasvim. Parkour pro. Nema boljeg. Što mrzim ovo koji ne postoji. Vidite kako to dosta. Hajde. Hajde. Dolazim i ja sa malim zakašnjenjem. Ovdje ću kući. Ću 100% kupiti kuha. Što se kao mogu dati. Supica. Ne, ovo mi ne treba. Onda biti brz, ali ja imam zato reflekse ko moj konj i vata. Molim jest. tako. On tamo. Što je ovo? Aha, dovezak na drugu kuću. To je super. Koliko stela mogu zoološki vrt da nahrani. Sam nas dobuču. Aha. Tako. Imamo drugu kuću. Another target. To! Svoje do hilbe. To! Koji sam kralj? Još imam ništa tu. Ko ima muda da se suprostavi sam? Ko ima? To! Ima chestplate, odlično. I on ima svoje do hilbe. Ali nećemo pobediti. Mačko. Ne može niko mene da pobedi. Potom ima 2 svoje do hilbe. Koji sam pro? Mislim, nema boljeg stvarno. Ja većeg profesionalca nisam vidio stvarno. Znači to... Svaka mi čast. Ne, ovo neću. Uzet ću šupcu i mislim da je to dobro. Čest. Koji sam pravi? Što? Pun sam stvari. Do jaja. Kaj, sam bolje da sam. Idemo što ima gore. Idemo pobedu ljudi. Onda nisam bio. Da, bio sam. Fuck. Epic fail.
Kako ću da izađem odatle? Na elegantan način. Što je nemoguće, jer ja uopšte nisam elegantan. E da, evo ga. Mini centar. Lepo sam ja obučen, bakca. Ima što ima dole. Koji sam kraj. Ovo je baš ekstra games. Ok, imamo tamo crafting table ako nešto treba da craftujemo. Pa... Sasvijem šta ima. Ima šest. Naravno ništa. Šta mogu da craftujem, šta mi fali ovdje? Ne fali mi ništa, tako da neću craftovati. Još jedan chest. Sada ću ostaviti nepotrebne stvari. Znači ostavit ću ovo, ovo, ovo. Hajde, ovo neka ostane. Ovo mi ne treba trenutno. Tako. I malo sam gladan. Malo sam i u stvarnosti gladan. Ono na veze. Idemo ovo. To, deathmatch. Ubit ću te... Sad nije. Ovo je već sad. Mislim da ću pobediti na Hunger Gamesu. Ne! Pa ne! Pa... Ubit ću se. Ništa ljudi, to bi bilo... What the fuck? Ništa ljudi, to bi bilo to za epizodu, vidimo se u sljedećoj.